Peđa, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Kada sam pre 20-ak i više dana dolazio vamo, bilo bi muka da vidim i da gledam kako sve to izgledalo. Srećom, došlo se do rešenja i vi iz sportskog centra ste krenuli da uređujete kupolište i došao sam sa pitanjem koje postavljaju Piroćanci, a to je kada će moći da se kupuje. Pa tako je, kao što ste rekli, bilo je stvarno ovde rasulo kada smo ušli prvi put ovde kao sportski centar. Znači, evo vidite, već je sređeno, znači, trava je pova i pokošena, pokupili smo ostatak, sena, evo sad se čiste tu, završavamo tu poslednju fazu sređivanja uopšte. Bazen je u toku punjenja, znači, kao što vidite, već je počeo da se puni. Sinoć smo uradili dezinfekciju bazena celu, kompletno. Evo sad radimo tu neke finese, rekonstruišemo za mališane kompleta aqua park. Prefarban je, novi etisoni su stavljeni, da ne bi došlo do klizanja, ne da je božih povređivanja mališana. Tako da, evo, hvala Bogu, znači, u predviđenom roku, kao što je direktor naglasio, sportskog centra Nenad Đorđević, 20. jula bi već bilo kupanje, već početak otvaranja. Ja sam razgovarao s ovim momcima ovde, kažu da je tu bilo mnogo posla, se počisti kompletno sve, i ovaj betonski deo, tako je, pa kao što ste rekli, znači, stvarno je bilo rasulo. I kamen je stako nanešeno od ovih žurki koji su bile tu, sad ne pominjem, ali stvarno, znači, pogotovo tamo u tom delu gde je, kako zove, naš akvapark, znači, to je bilo stvarno rasulo. Tu smo najviše posetili pašnje i preoshodno zbog tog dečijeg dela, što je nama i najbitnije. Vaši ljudi još uvek čiste, sređuju. Sad me interesuje onaj deo koji je uobičajen, a to je spasilačke ekipe, lekari, jer se to polako sve priprema. Tako je, to je sve već je određeno, kako zove, imamo čoveka, mislim čoveka tu koji je već Milan, koji je zadužen za spasioce, tako da sve, tačno se zna ko će gde biti i koliko će biti spasilac? Pa 6 spasilaca će biti. I plus lekarske ekipe? Tako je, standardno svake godine. Sad će sređivati ove suncobrane, trsku će postaviti, rekao što mi. To sutra krećemo, definitivno, pošto su, vidite, sami jake su vrućine, a mi radimo dve smene, inače. Znači, radimo po podnevnim satima, kažem, sinoć smo od 7:30 krenuli dezinfekciju, tako da smo isto tu bila jedna lepa grupica naših radnika sportskog centra. Dva kamiona iz komunalce su bili jednu na jednu stranu, drugu na drugu stranu, to smo završili za nekih 3 sata, tako da ćemo popodne jedan deo da uradimo tu u finesa, a sutra komplet, ceo dan ćemo posetiti na meštanju Trske. Svjetiljke rade, kažu? Da, sve, kažem, baš sve smo posvetili maksimalno pažnju ovih nekih 20-ak dana koliko smo krenuli sa radom, sa sređivanjem bazena, sve do sada u najboljem redu i završamo, gotovo, 20. Piroćanci će se kupati. Čujem da će od noća skrenuti punjenje bazena. Tako je, i to je ono što kažu, lepa vest. Šta je u stvari i razlog 20. Morat ćemo sačekamo da se zagrije voda 23-24 stepena koja je optimala za kupanje, za kupače, da mi dolaze do povreda, ne de Bože. Dakle, ovo 20. pa se nadamo da avgust bude dobar, da Piroćanci imaju uslove da se rasklađuju, da se kupaju, da nadoknade ono vreme koje smo izgubili. Da li ćete menjati cene, vi ste po tome poznati najjeftiniji u Srbiji? Tako, ne, iste cene, ostaje 30 dinara, deca 60 dinara, odrasli, sve ostaje isto, znači ništa ne menjamo, cilj nam je da dosta Piroćanaca dođe ovde da se rasklade, da uživaju u ovoj prirodi, jer ovo vidite sami, ove 3 hektara površine, vi to najbolje znate, znači ovo je idealno neko, to je Pirotsko more i tako treba da ostaje od sad pa na vreme. Bići tu i pratećih predpostavljam aktivnosti škole plivanja. Kao i svake godine, već se organizuje besplatna škola plivanja, vaterpolo na bazenu zatvoreno, tako sve će da se prebaci ovde, jedan deo će se isto prebaciti na otvoreni, tako da sve što su bile, pratit će te organizacije, manifestacije, to će biti i ove godine. Dakle, 20. krećemo. Tako je, mi ćemo sutra, pored te Trske, jedan deo ćemo vamo i u tom delu mališane, gde su onaj pesak, onaj deo za igranje, za samo što nećemo naravno imati lopatice, ali dobro, znači deo za decu, pesak, to ćemo ponovo da doteramo pesak, da to sredimo, gde mogu da ubijaju vreme, da se igraju pored kupanja u nekoj pauzi. Sve ukupno, koliko će ljudi obsluživati gradsko kupalište? Pa znate sami, znači to će biti 7, kako zove, to je 6 spasioca, 7 će biti redara,
Pa sve skupa zajedno sa medicinskim osobljem, sigurno ne oko 20 sati. Tako je, to najbolje znaju naši kruzeri, to je